Ima mnogo strune, ne mogu ja da ga... Drž ga za glavu. Ne daj. Ne daj. Ne daj. Ne daj. Se upiš. Nosi kirješće. Evo ga, gledaj da kud prođe, gledaj. Aha. To majstore. Ne daj. Drži ga za glavu. Za glavu. Za glavu majstore. Drž ga sinak. Drž ga sinak. Sad upišemo i sad se jebavamo. Sad ih pustimo, počnemo malo i da ih pustimo. Ako počnemo ovako, mi neće imamo pare koliko karti. Op, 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 op. Gdje pa ono bataca bankomat karticu, ne sekiraj se. Zajavi šta si s toliko ribe? Na naš markt, brate, na naš markt. Ajde, Aca, daj keš. O, majstore. Neće više da se igra s tim. Ajde, ajde. Da, dođe. Lepotanče. Ovaj je fin divljak. Sad zabacimo ono. Ovaj je fin divljak. Ovo je veći. Tu je. Nema zajebancija, tu je.